Da, bit ćemo u izolaciji. Nisam očekivala to iskreno. Ni na kraj pameti mi nije bilo da ćemo zajedno biti u izolaciji. Ali mi je drago, ako s nekim sam tamo, drago mi je što je on tu. Jednostavno, meni uvijek prije njegovo društvo, ja sam to više puta napomenula. I volim da pričam sa njim i njegov humor i sve, a osnovno mi imamo toliko tema za razgovor. Tako da, mi zaista nije problem. Što se moje strane tiče, ja. Meni je super. Kaži mi, Kristina.